Dobro vam večer, gledate TV Slagalicu. U toku je 143. ciklus ovog našeg kviza. Moguće je da ste bili svedoci jučerašnje Slagalice, preokreta i neizvesne igre. Naši takmičari su i večeras na svojim mestima i posle večerašnje Slagalice ćemo znati ko ide u četvrtfinale ovoga ciklusa. Baš za to mesto u četvrtfinalu se bore Pavle Rupnik, večeras na poziciji plavog takmičara. Dobro večer, Pavle. Dobro večer. Kako ste? Dobro. Kako će biti večeras? Pa nadam se da ću uspeti da održim ovu razliku koju sam napravio i da ću možda nekim igrama u kojima mi nije išlo najbolje prošli put da bude malo bolje. Jeste spremni za sve to što planirate. Dobro, mnogo sreće večeras. Pavle, vaš protivnik večeras na poziciji crvenog takmičara, Radomir Jocić, dobroveče, ali neće se ni Radomir dati, pa nije ovo velika razlika. Sad je na mene red za preokret. A jel? Znači čekamo od vas preokret večeras. Dobro, nadam se neće biti u poslednjoj igri. Pa što da ne, to je bilo. A može i tako. Dobro, mnogo sreće Radomire večeras. Eto, čuli ste naše takmičare, potpuno su spremni da vam prikažu još jednu uzbudljivu slagalicu, tako da odmah počinjemo sa prvom igrom. A za slagalicu su nam naravno potrebna slova. Pavle, izvolite. Stop. Stop. Evo slova T, A. Stop. D, O. Stop. Stop. G, Š. Stop. Stop. N, E. Stop. Stop. N, O. Stop. Stop. L, S. Vreme. I vreme nam je isteklo da vidimo šta su uradili naši takmičari. Pavle ima reč od? Devet. Devet. Pet. Vi imate pet, da čujemo Pavla. Nedostale. Nedostale. Nažalost, ovaj oblik reči svakako ne možemo prihvatiti u ovoj igri, a i nemate dva E. Da čujemo Radomira. Pet slova, reč salon. Kako? Salon. Salon, pet slova. A naša reč ovoga puta ima 11 slova i to je reč nelagodnost. Idemo mi odmah na drugi deo igre. Radomire, vaše slova su? Stop. Slova su T, I. Stop. P. Stop. U. Stop. I. Stop. F. Stop. A. Stop. R. Stop. A. Stop. L. Stop. D. Stop. A. Vreme. Vreme nam je isteklo da vidimo kako su se sada snašli naši takmičari. Radomire? Sedam. Lepo. Takođe sedam. Takođe sedam. Radomire, da vas čujemo. Upariti. Upariti, vaša? Upadati. A naša reč ovoga puta opet ima 11 slova i to je reč aplaudirati. Aplaudirati.
Posle prve igre samo jedan poen razlike u rezultatima našeg takmičara. Idemo na moj broj da vidimo šta će se desiti. Izvolite. Stop. Stop. Pavle, tražimo Stop. Broj 194. Možete se poslužiti Stop. Brojevima. 1, 3, 5, 5, 20 i 100. Vreme. Možemo da prekinemo? Možemo. Tačan broj. Pa kažite. Ja očekujem od vas tačan broj ovako brzo. Pavle, izvolite. 100 puta. Otvorene zagrade. 5 minus 3. Zatvorene zagrade. Minus 5. Minus 1. Da vidimo. To je to vama 10 poena, a mi smo računali na isti način. Evo nam odmah drugog dela igre. Radomir, vi ste na potezu. Izvolite. Hvala. Stop. Stop. Da vidimo koji broj sada tražimo. 274. Stop. Možete koristiti ove brojeve. Radomire? Stop. 7. Stop. 8. Stop. 3. Stop. 6. Stop. 20. Stop. I 50. Vreme. I vreme nam je isteklo da vidimo šta kažu naši takmičari. Radomire? 273. Koji je vaš broj? Tačan broj. Dobro, Pavle, da vas čujemo. Otvorena zagrada. 50, minus 8, plus 7. Zatvorena zagrada, puta 6, minus 20. Da vidimo. To je to, vama 10 poena, a mi smo računali ovako. Zagradi 50 manje 8, sve to puta 7 i minus 20. Evo nama i igre korak po korak u večerašnjoj slagalici, pa da vidimo kome će više pomoći naši koraci. Prvi je za vas i glasi. Reč je od 8 različitih slova. Pavle? Dalje. Radomire? Ditirambe. Ne, idemo dalje. Može ići uz zlo. Izvolite. Dalje. Šta vi kažete? Mefisto. Ne, ajmo na treći. Ima svoj rok. Pavle? Dalje. Radomire? Muzičar? Ne, idemo na naredni. Ima svoju vrednost. Šta kaže Pavle? Dalje. Radomire, vi? Dalje. Evo sledećeg, ima svoju dozvolu. Izvolite. Dalje. A vi? Dalje. Evo, pretposlednji. Kod Aleksandra Tišme odnosi se na čoveka. Možda je sad malo lakše. Pavle. Nije dalje. Nije. Upotreba. Upotreba. Evo, Radomir je znao. Poslednji korak glasi. Sinonimi su i korišćenje i primjena. I ajde da objasnimo. Drugi korak, reč zloupotreba. Četvrti i peti korak, upotrebna vrednost i upotrebna dozvola. Šesti korak, roman, upotreba čoveka, donao je Aleksandru Tišmi Ninovu nagradu. I sada idemo na drugi deo ove igre. Ovaj prvi korak je za vas, Radomire. I glasi. U psihoterapiji je to transakciona analiza. Hipnoza. Nije. Šta vi kažete? Dalje. Idemo na drugi. Na početku je imena prirodnjačkog dokumentarca. Oaza. Nije. Opstanak. Ne, idemo na treći. Može da se odnosi na peć. Vatra? Ne. Toplot? Ne, idemo na naredni. Može biti i rečca i pokazna zamenica. Super? Nije. Ta.
Da, bravo, 13 poena za vas, Pavle. Evo, poslednja tri koraka. Čitan unazad je konj. Kad se udvostruči, postaje otac. I to je hemijski simbol tantala. Evo objašnjenja. Prvi korak, transakciona analiza ili skraćeno TA je u psihoterapiji metod koji proučava tri ego stanja ličnosti koja se nazivaju roditelj, odrasli i dete, a osnivač ovog koncepta je Erik Bern. Drugi korak, čuveni dokumentarni film Ta divna stvorenja. Treći korak, TA peć ili punim imenom termoakumulaciona peć. Peti korak, AT. I šesti korak, TATA. I sada ćemo vidjeti da li će doći do preokreta tokom igre skočko. Krećemo od vas svakako, Pavle. Tri trefa skočko. Jedan pogođen. Karo, karo, skočko, skočko. Ništa. Tref, tri pika. Dva pogođena, jedan nije na mestu. Herc, tref, pik, herc. Herc, tref, pik, herc. Tri pogođena, jedan nije na mestu. Herc, tref, zvezda, pik. To je to, Pavle. Poeni za vas u ovoj igri. I sada prelazimo na drugu stranu. Radomir, izvolite. Hvala. Tri skočka, tref. Da vidimo. Dva pogođena nisu na mestu, Radomire. Karo, karo, tref, skočka. Dva pogođena, jedan nije na mestu. Herc, tref, herc, skočka. Isto. Tref, zvezda, zvezda, skočka. To je to, Radomire, poen i za vas u ovoj igri, odlično. Evo nas kod pete igre za večeras. Naravno, znate, to su spojnice. Vi imate geografiju u školi? Više nemamo u četvrti godini. Jao, pa kako ćete se sad snaći? Da probamo. Da mi relativno solidno. Dobro. Dakle, vaš zadatak je, Pavle, da spojite gradove na slovo J i njihove države. Krećemo. Johannesburg. Južnoafrička republika. Jekaterinburg. Rusija. Jerevan. Jermenija. Yamoussoukro. Oblast Slonovače. Janjina. Grčka. York. Velika Britanija. Jazd. Pazite na vreme. Jazd. Finsk. Jaunde. Kamerun. Jyväskylä. Finska. Yogyakarta. Indonezija. Svaka čast. Ostavili ste Radomiru samo jednu spojnicu. Radomir je Jazd. Jazd Iran. Jazd Iran, tako je. E dobro, sada za vas malo sporta. Radomire, vaš zadatak je da spojite najbolje strelce Evropskog prvenstva u fudbalu i njihove reprezentacije. Krećemo. Antoine Griezmann. Francuska. Patrick Kluivert. Holandija. Patrick Schick. Patrick Schick. Češka. David Villa. Španija. Alan Shearer. Engleska. Alan Džagojev. Rusija. Mario Mandžukić. Hrvatska. Mario Gomez. Nemačka. Mario Balotelli. Italija. I Tomas Brolin. Švedska. Svaka čast, sve poene ste osvojili. Ovo će sad biti dvoboj znanja u narednoj igri. Imamo 10 pitanja u igri Ko zna zna. Evo prvog. Nacionalni park Đerdap nalazi se na samoj granici Srbije. S kojom državom? Da vidimo. Pavle? Rumunija. Rumunija, tako je. Idemo dalje. Kojom reči na slovo S zovemo ptice koje nasuprot selicama stalno borave u istom kraju? Izvolite. Stanarice. Tako je, Pavle. Idemo na treće. Koji Kunderin roman ima po dva dela s imenima Lakoća i težina i Duša i telo, a završava ga Karenjinov osmeh? Tačan odgovor je Nepodnošljiva lakoća postojanja.
Idemo dalje. Koje zajedničko ime i prezime nose otac i sin koji su najskorije vršili funkciju predsjednika Sjedinjenih Američkih Država? Izvolite. George Bush. Tačno, idemo dalje. U kojoj evropskoj državi je krajem 1960. godina nastao eksperimentalni muzički pravac krautrock? Šta kažete? Nemačka. U Nemačkoj, tako je. Idemo na šesto. Koji Srbin pravog imena Georgije je autor pesme Na liparu i slike Devojka u plavom? Ko je to? Đura Jokšić. Tako je. Moram da pitam. Da. Sedmo pitanje. Kako se spojem grčkih reči za čoveka i nauku zove nauka koja na sveobuhvatan način proučava čovečanstvo? Pavle. Antropologija. Tako je, poeni za vas ovoga puta. Idemo na osmo. Kojim germanizmom na slovo š zovemo valjuške od ulupanog belanceta u slatkom kremu od žumanaca i mleka? Izvolite. Šenokle. Tako je. Idemo na pretposlednje pitanje. Na kom kontinentu je Werner Herzog snimio svoje poznate filmove Agire gnev Boži i Fitzcarraldo? Izvolite. Južna Amerika. Tako je. Idemo na poslednje pitanje. Koja reprezentacija 2021. godine po drugi put postala prvak Evrope u fudbalu za muškarce? Izvolite. Italija. Tako je, Pavle. Biće ovo zanimljive asocijacije sudeći po prethodnim igrama. Još uvijek ne možemo da pretpostavimo ko će ići dalje. Verovatno će asocijacije presuditi. Izvolite, birate polje, Pavle. G3. G3, Kate Winslet. Pod G, Titanic. Titanic, tako je. Hoćete konačno? Brod. Brod, tako je. Bravo, Pavle. Rešenje kolone A, rat. Rešenje kolone B, svemir. Rešenje kolone V, Slavonija. Evo po kolonama. Kolona A, ratni fotograf, građanski rat, krimski rat iz 19. veka i ratna propaganda. Kolona B, film Svemirski basket, Bajagina pesma Bam, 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 poznata je i kao Svemirska policija. Kolona V, istorijska regija Slavonija, prostire se između reka Drave, Save i Dunava. Grad Požega u Slavoniji se za vreme Socijalističke federativne republike Jugoslavije zvao Slavonska Požega. Kolona G, James Cameron je režirao film Titanic sa Leonardom DiCapriom i Kate Winslet, a Titanic je ime pesme Ramba Amadeusa sa istoimenog albuma. I evo dođu smo do konačnog. Ratni brod, svemirski brod, grad Slavonski brod i potonuli brod Titanic. Ajmo dalje, Radomire, hajte sad i vi ovako ovu asocijaciju. A4. A4. Zdrava. Hrana. Nije. Idemo dalje. A3. A3. Geometrija. Dalje. Šta vi kažete? A2. A2, zlato. Dalje. Pavle? V4. V4, telo. Kolona A, sredina. Jeste. Kolona V, konačno? Konačno, vrednost. Nije. Radomire? V3. V3, skupština. Konačno, hleb. Nije. Idemo dalje. V1. Kralj. Vlast pod V. Ne. Radomire? V2. Mana. Dalje. Pavle? B2. B2. Drvo. Kolona V, govor. Govor. Sredina, govor. Konačno, područje. Nije. Idemo dalje. B4. B4. Revolucija. Dalje. Pavle? B1. Hemija. Daj. B3. B3, konoplja. Daj. Pavle? G4. Pokretna. Pod G, traka. Nije. Pa, Radomire? G3. G3, pikado. Meta. Meta, tako je. Hoćete konačno? Meta. Daj. Konačno jezik. Nije. Radomire? Lice. Nije. Pavle? Da. Radomire? Dobro, evo izašlo je. Rešenje kolone B, industrija, konačno centar. Evo objašnjenje. Kolona A, životna sredina, izraz zlatna sredina, geometrijska sredina u matematici. Kolona B, hemijska i drvna industrija, biljka, industrijska konoplja, industrijska revolucija. Kolona V, film, kraljev govor. Konačno rešenje centar. Centar i sredina mogu da budu sinonimi. Industrijski centar, centar za govor u mozgu i centar mete.
Sada već pretpostavljamo da znate koji ide u četvrtfinale ovog ciklusa, ali želimo da zajedno pogledamo rezultat. 271 poen za Pavla, Radomir je osvojio 205. Pavle, osmeh je tu, čestitam, jeste zadovoljni? Jesam, prezadovoljen sam kako sam igrao ovu partiju, zaista. Titanic i Brod me dosta htelo i imalo je dosta sreće, ali sve o svemu veoma sam zadovoljen. Ne bih rekla da prolazite nezasluženo, daleko od toga. Vrlo ste zaslužili prolazak dalje i družit ćemo se u nastavku ovog ciklusa u četvrtfinalu. Odmorite se vi koji dan. Radomire, utisci vaši? Na mlađima sve to ostaje, ali ja sam igrao sa trećinom gasa pa se vidi po rezultatu. Dobro, ali mi već znamo nekako u slagalici da ste vi odličan takmičar. To nema dokazivanja, prosto verovatno... Jeste, to je dosta odlučio, recimo, i sreća u asocijacijama na kraju kad otvori polje. Uvek je važna sreća. Sreća uvek... Pored znanja. U svim kvizovima je najvažnije. Jeste. Za vas, za uspomenu na ovaj ciklus, od službenog glasnika Život i pisma Petra Iljića Čajkovskog. I vidimo se, nemojte da čekate 14 godina. Kad me sledeći put pozovete tu se, moramo da popravimo utisak. Važi, obećali ste. Poštovani gledalci, eto, videli ste, dobili smo još jednog četvrtfinalistu ovog 143. ciklusa. Naravno, pozivamo vas da nam se pridružite već sutra i uživate u novim takmičenjima. Sve najbolje!